Ja sam tu ispred vraništa. I evo tu se vidi gore u brdu. Dakle, ima tu i tamo još nekih džepova. I evo, pogledajte tamo isto. Požar je očigledno bio na velikom prostoru. Eno i gore na vrhu brda. Kažu da je to jedan od većih požara. Ja ne znam da li su vatrogasci još tamo. Ali meštani su mi rekli da je navodno požar ugašen. Očigledno dima još vatre na nekim mestima.